Teodora i Saša na sceni. Teodora iz Niša, 18 godina ima i ima drugari i drugaricu ovde pored mene. Dobrodošli. Hvala. Svi ste tu na broju, nema neopravdanih. Kao u snu, Toni Cetinski. Ona je u timu kod Viki Miljković, Teodora. Uslovno rečeno, kako mi to kažemo, peva mušku pesmu. Toni Cetinsko kao u snu. Devojka iz Niša, pa da vidimo kako je to pripremilo. Čuvaj to dobro u sebi, jer sve se piše negdje na nebu, svaki uzdah, svaka riječ. Čuvaj to dijete u sebi, jer ako jednom ode od tebe, ode zauvijek. Ljepotu nađi u svemu, lošu vijest zaboravi i pusti da te nosi rijeka ljubavi. Volim me rukama i tišinom i riječima, budi moja mirna luka, mome srcu svetinja. Volim me iskreno, pomalo stidno i naivno, i kada letim i kad sam na dnu. Đorđe je glasao za sada. Voli me rukama i tišinom i riječima, budi moja mirna luka, mome srcu svetinja. Ostane taj jedan glas, odlazimo iz Niša za Kotor Varoš, Bosni i Hercegovina, Saša Žderić, malo stariji od Teodore, 19 godina, Luis, ne kuni me, ne ruži me, majko, u timu Kocec, tu su brat, drugarici i drug. Kuni me, ne ruži me, majko, ne pitaj me za sudbinu moju. Sve što ima za nju da toh majko, ne kuni me, ne ruži me, majko. Ostali smo na jednom glasu, ponovo se iz Kotor Varoši prebacujemo za Niš. Teodora Marković, mentor, kažem, Viki, peva pesmu Ane Bekute, s tobom bar znam gde je dno. Druga brža pesma, Devojke iz Niša, Južna pruga, sad kreće jače. Ode tu, da mi na svetu sve da, a ti si tu, i svakog budiš me sna. On je tu, da mi zavide svi, ti
što kažu da nisi za mene ti. A meni lepše je s tobom da propadam nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gledam, ne znam da živi sa tim. I draža mi je s tobom jedna noć nego s njim godina sto. S njim ne znam stvarno gde bi mi bio kraj, s tobom vam znam gde je dno. Šta kažete? Super. Šta super? Sad je super. Aha, neko pišete gorivo, bezolovno ili dizel, ne? Dobro. A meni lepše je s tobom da propadam nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gledam, ne znam da živim sa tim. I draža mi je s tobom jedna noć nego s njim godina sto. S njim ne znam stvarno gde bi mi bio kraj, s tobom bar znam gde je dno. On je tu. Bravo! Mentorki zadovoljne, Svetlana i Violeta, ponovo odlazimo do Kotor Varoši. Isto ja. Okay. Adil! Ja vam neko zabranio da igrate? Polako, dok nas poneseš. Mami, hteo bi da ti šminku pokvari negde sam. Na vratu ostavi, dođi, zlato, sve ti je to davno poznato. Ti, ti imaš sve što meni pali, ta, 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 a što mi sada stali? Ja sam ti ko Amajlija. Svakom mjesecu donela, na, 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 ma ista ja, samo na okopina, na, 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 odvedi me, rodi mi dva, tri sina, na, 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 ma ista ja, nevolje iskadali, na, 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 e ja čele. Semafor, samo se jedin. Biće još. Nikad za pješake. Nikako da pritisnemo onaj taster. Na, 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 ma išta ja. Nevolje iskadali. Na, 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 e ja žele. Ja volim, meni su te postali. Bravo, Sole! Evo da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4 za 2. Da ćemo usvojiti ovo kao kraj. 5, 4 u korist dvojke, u korist Žderića. Dakle, Saša Žderić, Kotor Varoši, ima blagu prednost u ovom nastupu. Sa 5 glasova odlazi u Varoš, dok sa 4 glasa Teodora Marković iz Niša, takođe doba raža. Vaše mentorke, Ceca i... Viki, lepo su se provele, posebno uz ovu poslednju pesmu. Da. Dobro. Ovde je bilo veselo kod mentora, ali 5-4, znači, dobro da čujem šta će kaže Snežana, izvoli. Teodora, druga pesma za dlaku malo bolja od prve, ali generalno mi se više dopala interpretacija kandidata broj 2 i zato sam njemu dala glas, ali tu ste negde, ne znam šta bi rekla, nije to ono što bi trebalo da bude za osmi krug, ali ono što mogu da ti kažem ovako, odavde divno izgledaš i divno si obučena. Hvala vam puno. Molim. Kandidat broj 2, kao što rekoh, za dlaku si bio bolji po nekom mom mišljenju od kandidata broj 1 i otud moj glas. Hvala vam puno.
Dobro, da čujem šta će da kaže. Čekaj, Ana. Teodora, ja sam inače protivnik da devojke pevaju pesme kolega, ali ovaj, imaš sreću da je ovaj tekst nekako univerzalan, pa je to lepo prošlo i tu si lepo, zaista si to lepo otpevala. S tobom bar znam gde je dno, moralo je malo da se pliva, a ne sve na da keca. Tako je. Da si me pozvala, rado bih ti to objasnila kako to ide. Ali da znaš, za u buduće, ako pevaš moju pesmu, slobodno me pozovi da ti malo to... To sam naučila od Snežane Đurišić, ona tako pomaže mojoj Sandri. Pa dobro, tu smo da im pomognemo, nije uopšte problem. Tako je. Kome god treba pomoć. Saša Žderić, večeras smatram da nije bio dobar odabir pesama. Prvu, nije bilo emocije. To Luis peva šmekerski. Onda, ima tu sitnica, sad da te ne bušim, misli majko i tako dalje, nema dva M. Na nju misli majko. Kola, u emisiji sam, zovem te. Znači, moraš, na nju mislim majko, dva M. I bilo je tu još takvih greškica. Druga pesma, ovo je ista, ja nisam tu pesmu razumela uopšte. Mislim da nije takmičarska. Mislim da si sam sebi napravio faul. Dobro, čuj, Milija. On je kontra, on vidiš, on je dao dvojici, za razliku od tebe. Pa, da, meni je to sigurno tako izgledalo. Kandidat broj 1, ti super izgledaš i sve, ali pevanje je bilo nekako amaterski za meni. Ja to ne vidim takvo pevanje u osmom krugu, ali potrudila si se i stvarno lepo je to izgledalo za šovu, ali ja mislim da nije za moj glas sigurno. A kod... Saše, meni se upravo ta prva pesma svidjela i to je ono što ja od početka guram ovdje i pokušavam nekako da napravimo neki standard da interpretatori biraju pesme i da ih izvode na svoj način. Ti si Luisa izveo nekako na svoj način sa velikom dinamikom, nigde nisam primetio i nigde nisi pogrešio. To je bio nekako tvoje viđenje te pesme. I sve se uklopilo od početka do kraja. I meni je to, ja gledam i na YouTube-u kad gledaš tako, kogod da nešto imitira ili tačno treba ko Luis i ovo sve, to nije toliko zanimljivo koliko je zanimljiva originalna interpretacija. Ti si to uradio i istog momenta si kupio moj glas. Ova druga pesma, slažem se, nije takmičarska. Mislim, odadila si mogo da biraš mnogo bolje pesme za takmičar. Hvala vam. Dobro. Maro? Pa manje više je sve rečeno. Naprimjer, možda ova druga pesma nije takmičarska, ali ja sam kod tebe vidjela neki pokret, neka energijica, nešto si mi se dobro u svemu tome snašao. Dakle, kandidat broj 2. Znaš, bilo je onako razdragano. Sad, neko misli ovako, neko misli onako. Kandidatkinja broj 1 je pevala prvu pesmu dobro, međutim, ova prva pesma sa tvojom bojom vokala i sa ovom matricom koja je sama po sebi nekako... previše i srednjih, ništa se tu nije nešto izdvojilo, čulo kako treba da dođe do izražaja, delovalo mi je previše muljavo, ali si je pevala dobro, pošto znam kako pevaš i znam kako ta pesma zvuči u originalu, i to je bilo dobro. Ovo druga pesma, ne. Sada, da li je ovo takmičarski dovoljno i adekvatno za osmi krug, evo ne znam, vidjet ćemo u baražu. Hvala vam puno. Ajde, Boske. Ja bih samo jednu rečenicu rekao, najgore je kad je srednja žalost. I sad možemo vijećati, pričati, objašnjavati. To je isto kao i prethodni par koji je bio odličan, on nije se čulo sem pojedinaca. Šalim se. Naravno, srednja žalost je i prva i druga. Ako mi u ovom krugu možemo naći ovakva dva pjevača. Meni se, Žderiću, sviđaš ti kako pjevaš. I ja prosto ne mogu da shvatim da ti konačno ne profunkcionišeš ono ko tu je. Ti imaš pokret, imaš i izražaj neki pjevački. I meni nije prva pjesma bila toliko hrđava.
Druga pjesma je ono, tra la la la, hajmo malo, idemo svi na plažu, drži, prži. Okej. Tako da je to meni onaj, moglo bi se zamjeriti par nekih stvari, ali najgore kažem kad je srednja žalost. Eto. Hvala vam. Hvala lepo. I sad Đole da ga zašećeri. Ja ću popet potpuno suprotno. Prvo, oboje delujete vrlo umiveno. Za razliku od ljudi u prethodnom paru. Nestalo je vode na bežanijskom. Tako da, ako neko smatra da u onom prošlom paru postoji neko ko je zvezda i posao, ja smatram onda da ste vas dvoje dve zvezde i dva posla. Žderiću, što se mene tiče, ovo je tvoje najbolje pojavljivanje od početka. Hvala vam puno. Ja lično smatram da si... Da si napravio ogroman pomak u odnosu na prošli krug i na onaj krug tamo. Jako dobro pratim šta se dešava. Ove godine sam rešio, ako mi mozak ode na error, a imam dovoljno godina da na to imam pravo da zapisujem. Tako da imam neke svoje didaskalije po kojima se rukovodim. Odgovorno tvrdim kao član žirija da je ovo tvoje najbolje pojavljivanje otkad si u Zvezdama Granda. Da li je to sad... Kao što produkcija kaže, kao što kolege kažu za nešto ovo, ali dečko, ti si večeras apsolutno osvetla obraz svog mentora. Kandidatkinja broj 1. Znaš šta? Mogu oni sada kažu i ovo i ono i levo i desno. Svi mi imamo pravo možda negde na nekakav faul ili nešto slično. Ti si iz jedne muzičarske porodice, to je tradicija kod tebe koja traje nekih 80 godina unazad. Ti ne možeš da budeš nemuzički čovek ni pod tačkom razno. Velike su ove temperature ovde kod nas sada već u studiju, ali ti si meni i dalje gazela, ti si meni i dalje posebna, sa posebnom bojom i smatram da si i ti takođe posao. Eto. Hvala vam puno. Dobro. Lepo. Pa mora. Đole. Imam jednu dobru vez za tebe. Biću na televiziji. Bićeš na televiziji. Znam, kaže mi to stalno. Bićeš. Viki. Evo ovako, ja ću kratko, Ždereću, ja se moram složiti sa Ćoletom i mislim da ovo zaista jeste jedno od tvojih najboljih pojavljivanja. Meni si bio fantastičan večeras. Hvala vam. I mislim da si pronašao sebe. Repertoar koji si pevao se meni večeras baš dopao i dopalo mi se kako si ti to doneo. To je što se tiče tebe, a što se tiče moje kandidatkinje, mislim da je bila jako, jako dobra, samo što mora biti iskrena, Teodora, ja nisam bila za da ti pevaš ovu drugu pesmu. Ti to znaš. I to ti je i većina članova žirija rekla. Zato što mislim da ti u nekoj drugoj pesmi koja je za takmičenje možda atraktivnija ili nešto da si ti mogla atraktivnije da se pokažeš, bila si dobra, ali sledeći put molim te ako prođeš da me poslušaš oko odabira pesama. Naravno, naravno, slažem se i ja samo. Dobro. Malo vremena. Da. Svetlana? Što se mog Saleta tiče, ti si bio na visini zadatka. Jako mi je žao što nisi... zaradio simpatije kod Ane Bekute, ali ajde, neću to da komentarišem, stvarno mi je mnogo, mnogo žao. Mislim da si... Glasala sam do sad uvek za njega, večeras mi se nije dopao i mislim da je to pravo, moje pravo. Ništa nisam rekla. Naravno, naravno. Svetlana, ne ocenjujem ja tebe, nego svog kandidata. Ništa nisam ružno rekla. Htela sam upravo to da kažem, upala si mi u reč. Rekla sam, ali neću to da komentarišem. Smatram da si mogao da dobiješ i šesti glas i da mi srce bude na mestu. Hvala kolegama koji su glasili. Mislim da si večera zaista bio sjajan. Dobar ti je bio i izbor pesama. Imali smo Laganu gde si mogao da pokažeš emocije. Ova druga je vrcava. Pokrenuo si se napokon, da vidimo da i to možeš. Čestitam, Sale, mnogo sreće u baražu. Potrudit ćemo se što se tebe, Lutkice, tiče. Ti si meni bila sjajna. Em što izlaš kao top model, sjajno pevaš i srećno u baražu. Ja mislim, želim da kažem nešto. Ja mislim da ovaj rezultat je apsolutno okej. Da idete u baraž i da se sudarite sa onim kandidatima koji idu u baraž, jer meni će biti lakše da vas uporedim, da vas ocenim i da vidim ko u ovoj sezoni može nešto da napravi i ko može Grandu da donese nešto što smo mi dali i vama. Je li tako? Pa ćemo da vidimo. Eto, nekaj se sreće. Dobro. Hvala lijepo. Budite strpljivi još malo, sačekajte svoje vreme, svoju pesmu u baražu. Dobro je poznato da se tamo peva ova druga brža pesma i nemate šta da izgubite. Samo na.